se može. Ja jednostavno turirala, ona je pričala. Ne, nisam, još jednom to uradim, pobiti ti glavu. Kakva zloba i ljubomor. Ajde, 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 probaj. Ajde, probaj. Ajde, ajde, probaj. Ko si ti pičketin? U sobu posle jebanja. Ajde, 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 Ne radi se o tome, znači ona svaki, ona konstantno i konstantno radi iste stvari. Mene Zveki dođe nešto, Zveki mu... Ne, ne, Zveki me ujede ovdje. Ja prolazim pored kreveta, ona se zaleti i ujede me zubima za ruku. Znači more takvih postupaka nekih, ih nikako ne mogu da opravda, znači ne postoje godine, to je klasičan bezobrazluk. Klasično nametanje i guranje nosađe, nije mjesto i taj bezobrazluk, ja nikako ne tolerišem. Zabavi je bezobrazna zekajte. Šta? Da, da. To je do dan dva pred. Šta? Šta? Kako crni adrenalin ovdje se nogu? Šta? Kad? Koliko si ti, jeci? A što si toliko ti? Mogu da kam je glas, još sam promuka. Tako, to ti si mi rekao, taj penoj da tako tvoj prenaglašen me, da to onda išliš zanimljivo. Da, da, to je baš zanimljivo. Baš, živo mi interesuje. Nema je spavanje dva časa. Što? Nema zobrazit. Mada je budi svako već. Koga? Jelena. Ovo meni ne smije. Ti meni veraš, ja kad čujem ovako durla i svi, meni to tek uspavlja. Da li to nozvoli? Ne mogu, znači ne možda spavljati. Ja se mešalim kad krenu ovako da viče od meca. Ne ovo, Arika. Ne ovo. Ovako ne koče i odi. Ne, ni to. Nego konkretno što... Ona se naspava, na šibak stavljata, ona se naspava. Jelena. Da, i onda ona dribla od nekog konstanta, ne znam, da palamudi zna, znači da u 9 nas bude, ako uspijemo spavamo u 9 nas bude, u 10 počinje misija i budemo za stolom 7 sati. I ona namjerao te stvari radi, evo tome se radi. Ja